Gospodine Toliću, juče kada smo razgovarali, najavili ste da će konačno početi radovi na uređenju ili restauraciji ili adaptaciji Rimskog zida. Iza nas su već radnici koji rade. Da, mi smo to najavili, očekivali smo da to bude i ranije, ali tako, pričali smo, ali evo, najzad je to krenulo. Danas je tu i direktorka Zavoda za zaštitu spomenika, Elena Petrović. Ona je, dakle, lično došla da se vidi sa izvođačima radova, da dogovore sve što treba. Oni će dati nadzorni organ je danas ovde, tako da ćemo to raditi po projektu koji su oni dali i obećanje da će to za nekih 20-ak, možda 30, maksimum 30 dana biti gotovo. Evo, njeno i to ne izgleda loše, mislim da će na kraju... Kako će izgledati, ako možete da slikovite, da objasnite, ne znam... Da, dakle, idemo iznad, i zemlje, iznad ove površine na kojoj smo sada. Kula bi trebalo da bude nešto višlja, a ostali prostor ide na 40-50 cm iznad ove površine. Pa će biti posebno nekog osvetljenja, kontra svetla? Ne, ne, tamo za sad ne. Ide samo to na zidavanje i ona zaštita je dozvoljena. Koliko se ja sećam, rekli ste mi prošli po 700.000 samo za ruke. Da, i naš je materijal, naši su troškovi materijala i svega ostalog, tako da ja računam da to bude negdje još toliko, tako da je 1.400.000. Još jedan izdatak za vas. Da. Paralelno sa tim, vidim, nastavljaju se radovi na ovoj glavnoj stazi što bi trebalo da bude finiš. Da. Svih radova. Da, ja i pre smo rekli da će oni, evo, već je krenulo, da će ti radovi biti brže, završeni u odnosu na onaj zid, tako da rekli smo zid će kada se završi biti konačno završenje svih radova ovde. Naši ljudi rade i onaj deo u parku koji je ostao da se završi, dakle ti uglovi sa travom i uskoro će valjda biti gotovo.